ali nije dobro. Znam da u posljednje vreme nisam iskren prema vama. I to je vreme da priznam. Snimam već 7 godina i uvek sam sa svojom publikom bio iskren i nikad nisam ne ispoštovao svoju reč, jer kako ja kažem, tako uvek bude. Uvek sam se trudio da bude tako i zato su me ljudi cenili do današnjeg dana. Ljudi, ja imam problem i to je vreme da vam priznam. Ja sam peder, šajze, nemojte, nemojte da pišete NPC, buraz, alo, ne, buraz, znači, slušaj, nije, buraz, nije NPC, ovo je povezivanje sa publikom, znači, sa publikom se povezujem, ja želim da vam kažem iz srca sve što mislim, alo, okej. Svako veče kažem da live-ovi kreću u 9, ali oni krenu u 11, oni krenu u pola 12, oni krenu u 12. Znam da to nije fair prema vama i moj zadatak je da se potrudim, da ispunim svoju reč i da započnem live u 9. To ću učiniti od sad, jer svaki put od sad, kada live ne bude u 9, a ja budem rekao da će biti u 9, donirat ću 100 evra nekom od vas. Svaki put! Kada live ne bude u 9! A ja budem rekao da će biti live u 9! Ja ću pokloniti 100 evra nekom debilu. Nekom od vas. Ja moram to da uradim. I ja to želim da uradim. Jer vi to zaslužujete. Jer ste vi debili. Tako da od sad, od ovog današnjeg dana, live-ovi će svake večeri. Dobro, ako kasim ono 10 minuta, 15, 20, 30, to nije strašno, znači to je okej. Znači to se ne računa, znači 15 minuta je ono akademski. Ako zakasnim, nije strašno, to realno možemo se složimo jer baš nije realno da svaki put dođem u 9, jer ko zna. Brate, može svašta nešto se desi, može mi umre jedini ono preostali živi deda, te bra, logično da neću upaliti live i logično da vam neću donirati 100 evra, buraz, to je baš ono bilo loše. Ali ovako kad je neka redovna situacija, kad nema neke tenzije ili vanrednih dešavanja, live kreće u 9, okej? Okej. Tako da, hvala što me pratite i znate koliko mi to znači, znate da sam oduvek sam cenio svakog od vas. Svako od vas ko dođe na ovaj live, ko se zadrži ovde, ko ostavi taj like, ko pusti tu donaciju od 2 evra, ko napiše komentar, bako ti si NPC, meni znači. Jer meni to govori da vi meni dalje podržavate po svega ovog vremena, po svih ovih godina. Hvala vam. Hvala vam. I od sad, svaki put kad zakasim na live, neko od vas će biti bogatiji za 100 evra. Hvala što je pratite. Ja želim da pomognem svim debilima ovog sveta. Tako da ću vas zato nagraditi sa 100 evra svaki put kada ne budem ispunio svoju reč. Hvala vam. Hvala. Sve vas volim. Najjači sam ja, kakav govor, ajmo si W u četu, ajmo si W u četu, buraz, to je to, brat.